specifični ciljevi su da sami počinioci steknu uvid u prirodu nasilnog ponašanja, da menjaju način, znači uverenja koja doprinose ispoljavanju nasilja, da preuzmu odgovornost za svoje delo koje su počinili i da nauče neke zdravije, funkcionalnije oblike ispoljavanja. Znači da svoju agresivnost ne pretoče u nasilje. Pa počinioci nasilja mogu biti upućeni od strane osnovnog javnog tužilaštva, mogu biti upućeni od strane stručnih radnika Centra za socijalni rad, a mogu se javljati i dobrovoljno. Što se tiče naših iskustava, mi smo imali znači sva tri načina upućivanja, najviše je osnovno javno tužilaštvo upućivalo, bilo je oni koji su se javljali dobrovoljno, a bilo je oni koji su kolege iz Centra za socijalni rad tokom rada procenili da su počinioci nasilja i predložili mi, oni su onda pristali. U svakom slučaju, dobrovoljnost je jako bitna, znači bez obzira na način upućivanja, ukoliko počinilac ne prihvati tretman, ne možemo ga prisiliti na tako nešto, znači bi potrebna njegova saglasnost i potrebno je to neko minimalno priznavanje od prihvatanja odgovornosti za učinjeno delo. Jako smo zadovoljni odzivom i uopšte komentarima samih učesnika programa, nijedan od njih nije počinio recidiv, svi ističu pozitivne promjene koje su doživjeli na nivou uverenja, na nivou emocije, na nivou ponašanja, a program prosto nastaje da traje i dalje, to jako nam je drago jer su se upravo po završetku programa već dvojica novih počinilaca uključila i za sada radimo sa njima individualno, pa kada se formira grupa, znači potrebno je neki 6 do 8 počinilaca da se formira grupa, onda ćemo ponovo krenuti sa grupom.